Hvala kolegama iz Raške na ovom prilogu, a mi u narednim minutima pričamo o prosveti u Srbiji. Kako je trenutno stanje, šta bi trebalo da se promeni, kakav je danas status učitelja i profesora? To su samo neke od pitanja za mog narednog gosta, Vladana Ćirića. On je predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika u Nišu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, kao što sam joj najavi rekao, da vidimo kakva je trenutno situacija u srpskom obrazovanju, kako biste vi opisali danas u Srbiji? Pa da vam kažem da evo, već godinama unazad situacija u srpskom obrazovanju nije sjajna. Mi pokušavamo, svi prosvetni radnici, sindikati, iz prosvete pokušavaju godinama da ukažu na neke probleme koje muče obrazovanje i sve prosvetne radnike. Nekada uspemo, nekada ne. Evo, najnoviji pokušaj da nešto pokrenemo sa, da kažem, mrtve tačke i da srpsko obrazovanje vratimo tamo gde i treba da bude je platforma jedna koja je potpisana 19. januara u Kruševcu na Svetosavskom skupu, platforma za spas srpskog obrazovanja. Platformu su inicirali dekani beogradskih fakulteta, matematike, fizike, hemije, fizičke hemije, geografije, filološkog fakulteta. Tu su učestvovali i reprezentativni sindikati, svi reprezentativni sindikati, Unija sindikata prosvetnih radnika, Sindikat radnika u prosveti, Samostalni sindikat i sindikat Nezavisnost, Granski sindikat Nezavisnost. Nadam se, kažem, ta platforma je upućena i vladi. Nadam se da će to pokrenuti. Šta je suština te platforme? Suština platforme jeste da ukaže na sve probleme koje muče prosvetu i na način kako to treba rešiti. Ta platforma ima 4 tačke. Jednostavno, prva tačka je da država preuzme odgovornost za obrazovanje kao delatnost od prioritetnog i javnog značaja za čitavo društvo. Zatim vraćanje dostojanstva i ugled nastavničkoj profesiji, animiranje učenike za upis na pedagoške fakultete i jednostavno medijska podrška celoj ovoj akciji kako bismo lakše uspeli da sve to realizujemo. Jednostavno, država mora da preuzme glavnu ulogu u rešavanju svih tih brojnih problema u prosveti. Dostojanstvo prosvetnog radnika je već godinama narušeno i mi uporno pokušavamo godinama da se sa tim izborimo i da povratimo nekako dostojanstvo prosvetnom radniku, dostojanstvo profesiji, jednostavno ono dostojanstvo koje je nekada imalo u našoj državi, jednostavno dostojanstvo koje zaslužuje svaki prosvetni radnik u svakoj, da kažem, normalnoj državi. Nažalost, kod nas je to u zadnje vreme, da kažem, nije tako. Čini se da učenici danas imaju veća prava nego što imaju učitelji. To ranije nije bilo tako, ali zašto smo stigli sada do toga da bude tako? Pa jednostavno je tako, kažem, godinama je tako. Znači, kriterijumi su pali, kriterijumi na svim nivoima, tako je i u prosveti. Jednostavno mora da se krene i da se ozbiljnije shvate svi problemi u prosveti kako bismo, kažem, izašli iz ove krize koja je zahvatila prosvetu i koja je drži već godinama. Uh-huh. Jedan od razloga je i taj, jer jednostavno nastavnička profesija, učiteljska profesija prosvetnog radnika nije jednostavno cenjena i poštovana. Pre svega i zbog tog finansijskog dela koji, znači, ni nastavnik nije adekvatno plaćen za svoj rad. Niko ne želi da upiše neki od pedagoških smerova zbog toga što je jednostavno plata u prosveti takva kakva jeste. Za mnogo veću platu mogu da nađu posao i nastavnici fizike, matematike, engleskog, elektroničari. Tako da imamo problem sve više i više iz godine u godinu kako naći
stručan kadar za rad u prosveti. Taj problem će se produbiti, bit će još mnogo veći ukoliko ne krenemo ozbiljno u rešavanju brojnih problema. Nećemo imati radnike za rad u prosveti, morat ćemo da kažem da se snalazimo da uvozimo prosvetne radnike, što bi bila katastrofa, ja mislim, za svaku državu, pa i za našu. Dobro, pretpostavljam da je ova platforma za spas obrazovanja jedan od načina da se nešto pokrene. Koliko se iz vašeg iskustva inače ovakvi slični apeli čuju, da kažem, u ministarstvu? Da li je nešto do sada od ranije vaših zahteva prihvaćeno, urađeno, šta se na tom polju radi? Pa da vam kažem, mi svakodnevno insistiramo na te razgovore u ministarstvu sa ministrom, sa pomoćnicima ministra, sa vladom. Svake godine, znači, reprezentativni sindikati ulažu veliki napor da nekako dopremo do svesti tih ljudi koji su odgovorni u neku ruku za srpsko obrazovanje. Nekad uspemo, nekad ne. Evo, nekako smo izboksovali tih nekih, da kažem, od septembra meseca 15% povećanja koje je ova inflacija kakva jeste, a već, da tako kažem, pojela, cene su sve otišle gore, tako da mi u ovom trenutku nećemo ni videti neku veliku vajdu od tog povećanja. Nažalost, tako je. Odljanske starešine su dobile povećanje 3%, znači ranije su imali 4%, sad je to povećano na 7%, tako da odljanske starešine za 6. februara su dobili, znači, prvi deo januarske plate, dobili su povećanje od 13%. Kažem, da bi prosveta došli do tog famoznog republičkog proseka do kraja godine, potrebna su još par povećanja do decembra meseca. Da li će to država ispoštovati ili ne, ja ne znam, ali mislim da je krajnje vreme da nas ozbiljno shvati, jer više mi nemamo izbora. Znači, morat ćemo da pribegnemo i nekim merama nepopularnim da bismo jednostavno rešili probleme u prosveti i da bismo, kažem, jedino na taj način primorali nekoga ko je odgovoran da shvati gde se mi nalazimo i kakva nam je perspektiva nadalje. Pomenuli ste odeljenske starešine. Hajde da razrešimo, tako kažem, tu misteriju. Ministarka je najavila te neke nove smernice još od prošle godine. Kakve su to zapravo smernice i da li se to zapravo praktikuje? Pa, ministarka, ja mislim da je to malo nespretno interpretirala, dala tu izjavu. Mislim da tu nema nikakvih novih obaveza. Mislim da odeljenske starešine već imaju previše obaveza i da te obaveze koje je pomenula ministarka, ako se i one uvedu, mislim da će to biti poražavajuće i za svakog prosvetnog radnika i za odeljenskog starešinu, da jednostavno neće moći da ispliva iz toga. Mislim da je sasvim dovoljno ovo što već odeljenske starešine rade. Mislim da je to i da je to čak u neku ruku i previše. Sa tim psihološkim profilima i sa time mi jednostavno nismo stručni da određujemo psihološki profil deteta. Koliko dođe do nekog problema, mi obaveštavamo stručnu službu, stručna služba reaguje, direktor reaguje i to se, znači, našu obavezu na taj način mi ispunjavamo. Da ulazimo u neku dublju analizu i u neki problem za koji su stručni neki drugi ljudi, mislim da je to u ovom trenutku nepotrebno uvoditi. Ono što želim da vas pitam, to je borba protiv nasilja, odnosno nasilje u školama. Znamo kako je bila 2023. Nećemo na to da se vraćamo, ali nasilje je i dalje prisutno u školama. Evo, nedavno smo imali slučaj u osnovnoj školi Car Konstantin u Nišu, gde je devojčica gađena kamenom. Jel može jedan kratak komentar na taj konkretno slučaj, a da vidimo generalno kako da iskorenimo nasilje, kako da rešimo taj problem? Pa vidi, ja koliko sam čuo, taj problem, taj incident se desio van škole. Tu, znači, ne možemo da krivimo školu.
da je tu propust, recimo, dežurnog nastavnika, učitelja ili nekoga iz škole. To se jednostavno desilo van škole. Nije u redu u svakom slučaju. Znači, sad ne znam da li je taj problem, konflikt između tih devojčica postojao, da li on datira od ranije ili je to neki trenutak koji je iziritirao jednu i drugu i da se to desilo. Stvarno ne znam, ne znam kakva je situacija, ne znam konkretno sve detalje, tako da ne mogu mnogo da kažem o tome. Mislim, neprijatno jeste, znači, devojčica je prešla... Pazite, previše je odgovornosti na školu, na direktore, na tim za nasilje, pedagoge, psihologe, odljenske starešine. Kad god se nešto desi, da li se desilo u školi, da li se desilo van škole, odmah se proziva škola, odmah se prozivaju odljenske starešine, nastavnici. Mislim da je to preveliko breme koje nose i odljenske starešine i nastavnici i u takvoj jednoj atmosferi mučnoj, teškoj, napetoj, gde stalno vrebate da li će nešto da se desi, da li, mnogo je teško raditi. Mnogo je teško raditi, a kad, kažem, kad imate jedno takvo opterećenje, uvek postoji mogućnost da napravite neki propust. Uvek postoji mogućnost, znači nenamerno da se načini propust. Ja iskreno se nadam da škola i stručna služba tu nisu načinile propust, da će se to rešiti. Kažem, nažalost, devojčica je, kako sam čuo, promenila školu, otišla u drugu školu. Posle onih nemilih dešavanja u prošloj godini, imali smo još dosta takvih, ne tog obima, ali neke incidente po mnogim školama. Kažem, zakon jednostavno mora da bude drastičniji, kažnjavanje mora da bude dosledno. Jednostavno, na taj način mi moramo da sprečimo nasilje i da obezbedimo stvarno da škola bude jedna bezbedna sredina i za učenike i za nastavnike. Ukoliko ne poštujemo tu zakonsku regulativu, jednostavno, obiće nam se o glavu. I nama i roditeljima. Jednostavno, roditelji moraju da budu uz nas, da nam pomognu u svakoj situaciji. Jednostavno, nema. Mi smo tu zbog te dece, mi smo tu, ja da kažem, pored roditelja, najveći prijatelji njihovi i roditelji onog trenutka kad to shvate i kad u nama vide one koji stvarno vole tu decu i koji su stvarno zbog njih, mi ćemo onda sve probleme u školi rešavati na zadovoljstvo. Kakva je inače saradnja sa roditeljima, nastavnika? Pa, da vam kažem nešto. Imate, ja to stalno ponavljam, imate stvarno divne roditelje koji su apsolutno svesni situacije svake. Tu su za svaku vrstu saradnje. S druge strane, imate roditelji koji jednostavno ne shvataju suštinu problema. Jednostavno, previše su zaštitnički opredeljeni prema svom detetu, uvek nalaze krivca u nekom drugom, uvek je neko drugi uzročnik problema koji ima njihovo dete i ako krenemo tako, nažalost, nijedan problem nećemo rešiti. A vrlo često se ispostavi da to nije tako. Vrlo često i tu imamo problem u toj nekoj lošoj komunikaciji sa pojedinim roditeljem. Kažem pojedinim jer imamo stvarno, da kažem, veliku većinu roditelja koji su stvarno korektni, maksimalno i koji su spremni na saradnju i koji sve više i više uviđaju problem u koji mogu da zapadnu i oni i njihova deca ukoliko nemaju adekvatnu saradnju sa školom, sa odeljenskim starešinom, sa stručnom službom. Jednostavno, nadam se da će ta saradnja biti nadalje još bolja i da ćemo mi na taj način u velikoj meri doprineti da bude i manje problema u školi što se tiče nasilja i što se tiče svega na kraju kraja. Što se tiče tog nasilja u školama, nakon onih događanja 2023. godine, doneta je odluka o uvođenju policajaca.
pa evo sad skoro godinu dana, koliko je ta odluka bila zapravo dobra i da li donosi neke boljitke? Pazite, policajci ne mogu večito da budu prisutni u svim školama. To je u nekom trenutku, ajte da kažem, jednostavno delovalo, dalo nekog rezultata. Sad pitanje je i to. Jednostavno su se deca osjećala, bili roditelji sigurnije zbog prisustva policije. Međutim, nije to suština problema. Ne može jedan policajac ili neko iz obezbeđenja ili dežurni nastavnik da reši problem ili da spreči nekoga ko je spreman da napravi neki incident. Znači, problem je u mnogo dublji, u društvu, u porodici, u sistemu i to moramo da promenimo. Lako ćemo mi postaviti 10 policajca, to neće doneti boljitka uopšte, nikako. To je jednostavno, policajac će vremenom otići iz škole i šta ćemo onda? Mislim, moramo da rešavamo probleme koji su daleko dublji. Na taj način ćemo, kažem, neće biti potrebe za policijom u školama. Mislim, to je to. Evo, u posljednje vreme suočavamo se i sa pojavom gripa i virusa među stanovništvom. Nedavno se pojavila informacija o razmatranju produžetka raspusta, pa kako komentarišete to? Pa čuo sam ja, to je neka nezvanična informacija. Mislim, trenutno, ja se iskreno nadam da neće doći do toga, jer je to jednostavno, skoro smo došli sa zimskog raspusta, ukoliko dođe sad do prekida, to jednostavno ne prija ni nastavnicima, ne prija, ne odgovara ni deci, a kasnije se to, ti dani se nadoknađuju. Mislim da u ovom trenutku, kako ja bar, kako sam ja čuo, da neće doći do produženja. Mada u mnogim školama, da vam kažem, ima dosta bolesne dece i dosta kolega koji su bolesni. I malo čas smo pričali o deficitarnim kadrovima. Vrlo je teško naći zamenu za određene predmete i odraditi taj nastavni proces. Pa problem je standardno, znači informatika, fizika, matematika, engleski jezik. Tako, to su predmeti koji su deficitarni, to su zanimanja gde kolege mogu da nađu posao van škole, koji je daleko plaćeni i, kažem, nadam se da ćemo u narednom periodu nekako početi da rešavamo te probleme i da će biti više zainteresovanih za rad u prosveti. Evo, za kraj našeg razgovora da vidimo, da zaokružimo priču, kažemo kakva je budućnost obrazovanja u Srbiji. Ove godine, u drugo polugodište u toku, pa neke promene, da li očekujete? Pa mi moramo, jednostavno moramo malo pozitivnije da gledamo, kažem, pa evo, mi smo pokušali sa ovom platformom, upoznali smo javnost, upoznali smo vladu. Želimo da jednostavno obrazovanje vratimo tamo na mesto kojemu stvarno pripada. Za to nam je potrebna saradnja, rekao sam svih, saradnja sa medijima, sa roditeljima, sa odgovornim ljudima u aktualnoj vlasti i nadam se da ćemo u nekoj skorijoj budućnosti imati obrazovanje koje stvarno zaslužuje svaki građanin, zaslužuje svaka država. Konačno, nadam se da će uslediti i ta prava reforma školstva u Srbiji i da će i ona dati rezultat. Ali kažem, za sve to nam treba jedno jedinstvo svih ovih činioca koje sam ja nabrojao, tako da iskreno se nadam, uz podršku svih, da ćemo uspjeti. Moramo da budemo malo pozitivni, jeste da situacija trenutno nije baš ružičasta, ali ja se iskreno nadam da će doći bolji dani. Gospodine Ćiriću, hvala mnogo na ovom razgovoru i puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama.